sam sad rekao, baby. Sve je bolje. Samo se pitam što će drugi da kažu. Možda neće ništa da kažu ako ostane kao tajna, ali već Funtime Foxy zna. Nešto neće moći da se promeni. Ne znam što će da se desi. Sve okej. Da, sve je super, ekstra, wow. Nešto te nervira, šta bilo? Pa ja... Zašto si u ovom mračnoj sobi? Ne razumem te, zašto? Ja sam... Samo idi odavde, ovo je moje mjesto. Che modo nećelo moje. Gdje moj sto? Moj sto. Volim ove sto. Čekaj. Gdje je baby? Ako tražiš mene, evo me. Ti Freddy ste raskinuli. Da! Znaš zašto? Zato što kažeš da se ja uvijek svađam s njim. Pa, kažem da to jeste istina. Nemoj da me kriviš, ali je istina. Stvarno nisam ni primetila ovo. Mogu da ostanem ovdje? Ne. Samo da ti kažem, Balora je ovdje negdje u sobi, mota se. Otkud ti znaš da je ona tu? Jesus Christ, upravo je prošla pored mene, jeez. Okej, da, mota se oko ove sobe, što je čudno, ja idemo dalje. Dalje mračno i... Oh my god. Bon, oh my god. Jo. Nemoj ponovo svađa. Čao. Idem je u sobu sa Balorom. Ne odustaje. Balora, izađite ko da si, hoću da pričam. Samo nemoj da se pličeš ili nešto. Da li je neko u mojoj sobi? To nije tvoja soba. Čujem kako neko priča. Oh my god. Znaš da si... Oh my god. Čujem kako neko ide kroz moju sobu. Oh my god, sam opet stane, oh my god. Onda evo me, evo si srećan, šta? Da sam te uplašim, ali nije radilo, Oh my god. Ne znam šta se desilo sa njom, sa kime? Sa Funtime Foxy, previše ozbiljna, treba bi da bude uvek srećena, ali je uvek kao
baby. What the frick? Jo, ne krivi mene. A šta ako hoću? Šta ako hoću da te krivi? Dobro, ovaj put je nestabilan. Pravdi. Najbolji ples. Ćao. Ćao. Hallå. Jag Fontaine Freddy, moj homie. Mogli bi se vratiti? Ne, neću. Rekao sam zauvek. Ali to zauvek ne važno. Zauvek. Ne važi se zauvek. Kad ja kažem zauvek, onda je zauvek. Ćao. Zašto je uvijek mračno? Gdje su svi? U pomoć... Hello? Balora, jesi ovdje u ovoj sobi? Mogu da čujem kako neko ide kroz moj hodnik. Balora, gdje si? Šta je to? Nemoj da budeš agresivna prema meni. Znaš koliki je mrak ovdje upravo sada? Ništa se ne vidi. Nemoj. Šta sam ti uradila i šta sam ti skrivila? Zašto su sva svetla pogašena, ni ti ni ja se ne vidimo? Zašto? On je došao. Šta misliš? On je došao? Oh my god. Da upalim svetlo. Začekaj. Gdje je prekidač? Konačno. Oh my god. On se vraća. Ko je taj on? Što govoriš? Ko je taj on? Mislim, taj on, tog njega nema nigde. Fontaine Freddy će da te ispravija. Moramo da ugasimo svetlo. Nemoj ponovno da ga ugasiš. Ne, idem da ga ugasim. Nemoj! Svetla su ponovo ugašena. Pa upali! Ti ih samo upali. Pa ti ima da ih upališ jer sam ja ovdje glavna. Pa, glavni nikad ne trebaju ono da budu uvek. I ti moraš mene da slušaš. Ti moraš... Kaj, hoćeš ovdje da nastane bitka? Ne. Onda upali svetlo. Gdje je prekidač? Prekidač ne radi. Eto. Pokvarili smo prekidač. Imaš negdje sveću? Barem mislim da imam, nemam pojma. Jo, smo mi upravo u drugoj sobi? Ljudi, šta je to? Baby, da li znaš šta je ovo? Nemam pojma, u pomoć. Oh my goodness. Oh my god. Nisi me uplašila. Pa mene jest. Meni je da pravim noćnu moru.
Noć na moru, ali uopšte nije strašno. Idem ja iz ove sobe usrane. Da vas tu platim, nije radio glupo. Zao nam je. Emike. Baby. Freddy. Vidjet ćete u sljedećoj epizodi.